Kar, jaz sem ti to spremil. Čekarica, samo piše. Ovo je drugo omiljeno, jel? To se ve supe koji su jako fantastično. Znaš, Kar, ja sam uvijek bila jako usamljena. 15 godina nije mali period. Prođe vrijeme. Za tih 15 godina koliko sam čuvala tu baku, ja nisam niti ni izlazila. Ni. Ako sam ih htjela, mogao bi da se zakuneš da će tog dana babi da bude loš. I prođe vrijeme. Prođe ovi naše generacije među djecu. Postigli nešto u životu. A ja? Pa meni bolje što nije došlo do ove proslave mature. Ja ne znam šta bih rekla ljudima. Šta? Da sam čuvala nekoga s kim nemam nikakve veze. Te obradu. Da, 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 postoji se. Neka, misliš, a? Što hoće da izraste, treba da izraste. Šta, ne stoji mi dobro, pa? Ne, naprotiv, baš. E, dobra stvar da žena me ne raste. Mislim, ne raste svako, jel? Ne. Ne, mislim, ne raste tebi nekako. Ja, nasupro tome, moram da plaćam stan do kraja života. Pa dobro, možda je ta baka osjećala da mi je to možda nešto duplije.